samog početka kada smo počeli da razgovaramo o ovom autoputu, između ostalog to je bila ideja Aleksandra Vučića kada je bio prvi potpredsednik vlade još. Dakle, da mi treba da gradimo naravno autoputevi i da moramo da vidimo gde to sve Srbiji trebaju autoputevi i da vidimo šta to znači za Srbiju ukoliko bude imala autoput Niš Merdare Priština. Od tog trenutka su krenule ozbiljne, to nisu kritike, to su bile salve uvreda ka tome zašto gradimo ovaj autoput, da ništa ne treba da gradimo ka delu ka Albaniji, da smo izdajnici i tako dalje. Ja mislim da to se odnosi između ostalog i ukoliko je recimo izjava Pacolija bila cinična. Ko danas pre svega može da bude protiv bilo kog autoputa. Prema tome, bez obzira na sve kritike DSS-a, kako vi kažete, znači i Jeremića, i on je bio protiv, i radikala koji su takođe bili protiv, ostavite to sa strane, ljudima trebaju putevi, ljudi treba da se povezuju putima, Srbiji treba strateški da vodi račun o svojim ljudima, ali Srbiji strateški treba da se pojavi takođe i na albanskoj luci. I kada tako razmišljate, onda sve te kritike negde treba staviti sa strane.